Ovde imaš isto važnu jednu ulogu. Ne znam da li imaš svoje konsultante u timu, da li ti se još razvio tim ili nije. Verovatno da najviše imaš samo svoje klijente, ali mi je važno da prosto ti i tvoji klijenti se nalazite u pravim grupama. Šta to znači? Kada imaš nekog klijenta koji je došao možda preko tvoje stranice ili si ga možda ovako upoznala i znaš ga od ranije i dovela, važno je da se taj klijent ubaci u našu Facebook grupu ili grupu Budi sibirski zdrav Viber. Zašto kažem ili? Zato što neko nema Face, ali zato ima Viber, a neko voli jedno i drugo. Sad, šta je poenta? Poenta je da ti tu osobu ne samo pozoveš u grupu, nego je poenta da ti toj osobi pokažeš i ukažeš šta tu ima za nju interesantno. I onda kažeš, ne znam, ej draga, ne znam, Ana, mi imamo jednu sjajnu grupu koja je za naše kupce, tu imaš jako lepih, interesantnih tema, možda sad ona, ne znam, zanima je dečiji imunitet, možda je ona kod tebe došla zbog krema i lica, ali ti znaš da ona ima decu, deca ima problem, tu ima sjajnih nekih lepih tema, imaš i za ove naše teme o kojima ti ja pričamo, ali znam da te zanima za decu, da si me pitala, tu imaš super i žene pričaju o tome šta sve daju deci, ja i moja saradnica Biljana, ona je rešavala detetu problem, baš je bio ozbiljan problem astme, pogledaj tamo videa, ja ću ti pokazati koje sve dečije proizvode imamo, poslaću ti ja link ili poslaću ti korpu, znači zavisi sad gde se ti nalaziš, ti možeš da isklikćeš bukvalno korpu da pošalješ klijentu, preko sajta, a možeš da uradiš i screenshot sa sajta. Ja sad ne znam koliko si ti vična i koliko koristiš tehnologiju. Ja volim jako da svom klijentu pošaljem korpu sa proizvodima, međutim, to dosta zavisi od klijenta. Ako mi je klijent tehnički potkovan i voli online kupovinu, nije problem. Međutim, ako moj klijent to ne voli, ja bih mu radije otvorila moj katalog i slikala iz kataloga ili uradila screenshot sa stranice neke. A zašto ti je važna Facebook grupa? Zato što tu čuje i vidi druge žene, koje nisam ja, koje nisi ti, koje nije tvoj neki mentor. Znači, skroz neko što bi ja rekla, levi se pojavljuje i priča. I odjednom tamo vidi žene iz Srbije i Bosne i Hrvatske i Makedonije i Nemačke, javljaju se iz Austrije sa svih strana i pričaju i hvale. E, onda nema šta da ubeđuješ klijenta, nego si mu prosto ta grupa ti je pomogla ono više od 80% da prodaš. Isto to ti se dešava i u grupi za za Viber, ista ta grupa, i zato mi tražimo stalno aktivnost vas konsultanata. Zašto neka i tebe trebaju tvoji klijenti da vide, da vide da i ti trošiš te proizvode, da koristiš, da si ti zadovoljna, jer onda kad kaže vidiš, ne znam sad, evo Biljana koristi proizvode, znači čim ona pije i koristi, da prosto žena veruje u to što priča, prosto duplo veće je poverenje u odnosu na sad, recimo, da mene više nikad niko ne vidi kako koristim jedan proizvod. Stvarno bi bilo glupo da ja samo pričam o tome, a vi nikad ništa ne vidite da koristim ja i moja deca i moj muž, i zato vam se ja stalno pojavljam s proizvodima i stalno pokazujem neke svoje kupovine, šta deci, šta mužu, šta meni, šta mojima, šta za poklon i šta ja znam. E, tako isto treba da radite i vi. Zato vas molim da ne zaboravite da vaše klijente pozovete u grupu Budi sibirski zdrav, to je grupa za klijente. Vi ste uglavnom na ovom stadijumu najčešće povezani sa klijentima. Međutim, ako se desi da neko ima poslovnog partnera, onda ga pozovite u Facebook grupu, kao što su i vas zvali. Poslovna mogućnost, neka ga tu, pošaljite mu ona videa za predstart, pošaljite mu videa kompanije i onda ćete da mu postavite pitanje, ista pitanje što ste i vi dobili. Znači, ovde je sve isto i sve sistem duplikacije. Pitaćete ga šta mu se najviše svidelo, pitaćete osobu da li sebe ovde vidi uopšte od 1 do 10, koliko mu se to, da kažemo, sve to sviđa, da li je već možda stekao ili stekla utisak o tome koliko bi mogla mesečno da zarađuje, koliko je dnevno spremna da izdvoje vremena za to, to je to otprilike, znači ništa sad tu specijalno. Tako da, te Facebook grupe su ti jako veliki alat za rad, nemoj to sada da mi propuštate, morate ljude dodavati, zašto? Zato što to vam čini da vam klijenti budu aktivni, ja se tu stalno pojavljam s nekim live-ovima, oni stalno to gledaju i kad ne gledaju, iskoči im obaveštenje da je bio live, pa pogledaju naknadno, a ti onda možeš da pitaš, jesi videla Biljin live, pričala je o akcijama za ovaj mesec, jesi pogledala akcije, ima neke stvari koje se tebi dopadaju i tako, znači prosto taman imaš razlog da još više pričaš sa klijentom. Eto ga, toliko od mene.
I idemo sada na sledeći rang, gde si već business team 1000 i učiš da praviš svojih 2500 bodova. Ovo je već ozbiljno i ozbiljna zarada.